Uskoro razgovaramo sa našim gostom, a pre toga idemo na teren do našeg Stefana Ašanina, koji je sa predsednicom opštine Surčin i razgovara o realizaciji planiranih projekata u ovoj opštini. Takođe, danas je poseban dan kada su i završeni radovi jednog od projekata, a Stefane, ti ćeš nam reći o kom projektu je reč. Izvoli. Opština Surčin na čelu sa predsednikom gospodinom Stevanom Šušom uspešno realizuje sve planirane aktivnosti i projekte u ovoj godini. Jedan od projekta koji je realizovan je upravo ovaj na koji se mi trenutno nalazimo, a to je put Boljevci-Obrenovac, ali više o ovom projektu i koliko je zadovoljan infrastrukturnim projektima reći će nam predsednik opštine Surčin gospodin Stevan Šuš. Dobro jutro vama i vašim gledaocima. Ja moram da kažem da evo nalazimo se na delu puta od Boljevaca do Brenovca, 7,4 km, preko 150 miliona vrednost radova i ono što je najbitnije, ovo je kraj radova na ovom delu puta. U utorak zvanično otvaramo put, vidite Beograd put i danas radi. Imamo još da nacrtamo centralnu liniju i bankine i put je gotov za korišćenje. A kao što vidite, već vozila evo i danas prolaze. Ja moram da kažem da verovatno u Surčinu se vidi politika ravnomernog razvoja grada Beograda. 2012. kad smo došli na vlast, imali smo sve puteve, posebno one centralne puteve, devastirane, imali smo rupu do rupe, od Boljevaca do Jakova, ni biciklom se nije moglo proći. I moram da kažem da su dva čoveka vrlo, vrlo bitna za popravljanje ovog stanja. To je gospodin Goran Vesić, a drugi je Ivan Tejić, Beograd put, koji je najviše radio radova na rekonstrukciji. Možda će izgledati malo smešno, ali rekonstrukcija putne mreže u Surčinu počela je na Boćinskom kulturnom letu 2015. godine. Gara Visokak, prvo veče, otvaramo manifestaciju, pozivamo Gorana Vesića da bude gost, on dolazi. Tog dana je bilo prilično toplo. Goran dolazi i kaže, jako sam umoran, imao sam naporan dan. Ja kažem, Gorane, preko 2.500 ljudi je oko pozornice. I kažem, Gorane, molim te sad kad iziđeš, kaži građanima Boljevaca da krećemo sa rekonstrukcijom puta Boljevci-Jakovo, ili bukvalno građani su već i protestovali. Goran kaže, kako sad da to kažem? Pa kažem, ne, poješće i mene i tebe ako to ne kažeš. Goran se malo izmakne, okrene dva telefona da vidi da li je to izvodljivo. I posle 2-3 minuta kaže, moguće uradit ćemo. Izlazi na pozornicu i doslovce kaže, ja sa ove pozornice ne mogu da iziđem, predsednik, ja sam tad bio predsednik Skupštine, je rekao da nećemo izići odavde dok ne kažem. Da, vi, kaže, dobijate rekonstrukciju puta Boljevci-Jakovo i te godine uradimo taj put kao što vidite i sad. I onda smo krenuli rekonstrukciju kompletno putne mreže. Uradili smo do sada preko 165 km glavnih puteva i trotoara i naravno i ovih sporednih puteva, što verovatno ni jedna opština u Beogradu nije. Ako tome dodamo šta je uradila Republika, da smo otvorili autoput Miloš Veliki 17,3 km od Surčina do Brenovca, da smo otvorili most, naravno, da smo i obilaznicu oko Surčina, to je onaj drugi deo poluprofila, odnosno profila do autoputa, da smo taj deo otvorili, da smo isto tako otvorili taj drugi deo mosta na Savi, onda mogu da kažem da sigurno retko koja opština u Beogradu je uradila toliko koliko smo uradili mi. Naravno, svega toga ne bi bilo da nije bilo prvo u ovom delu predsednika Republike, a ovamo naravno grada, Gorana Vesića. I samo da dodam da trenutno radimo i onaj drugi deo, vrlo, vrlo značajan, autoputa Novi Beograd-Surčin i za Surčince, Boljevčane i ceo Donji Srem. Konačno smo uspjeli da dobijemo i obilazni, odnosno uključenje na taj autoput Miloš Veliki u Jakovo, što je vrlo, vrlo bitno za Donji Srem i za 50.000 građana. Hvala najlepše na informacijama. Hvala. I sa nama je, kratko da samo čujemo, je predsednik mesne zajednice Boljevci, Janko Slavinci, koji će nam reći šta znači pre svega za građane ovaj put. Dobro jutro, dobro i dobro jutro vašim gledalcima. Znači, ovaj put, deonica od 7,5 km znači nam mnogo. Mi smo ovom deonicom na 5 minuta od Obrenovca. Inače, morali bi da idemo oko Beograda i sve nekih 50 km. Znači, nama ovo znači mnogo. Znači nam zato što imamo ovde jednu prigradsku liniju Laste i jednog gradskog saobraćaja, gde đaci svakodnevno idu u školu. A onda znači Boljevčanima, Jakovcima, Progarcima, a i Bečmencima, znači bliže su Obrenovci. Hvala najlepše na svim ovim informacijama.
Toliko u ovom javljanju. Ceco, Sarapa. Hvala, hvala Stefane, proveri kvalitet puta, pa nam javi kako to izgleda, a mi nastavljamo dalje sa našim programom. Da.